Pa mi se napunilo đubreta, tako da ajde vi sa mnom da mi pomognete da ja to počistim. Moja soba se čisti na 2 dana, ali ja sam jedna stoka koja baca sve u fioku, čisto da ne bi gledala haos, ja to stavim u fioku i onda zaboravim da je to tu. Ovde slažem skripte, ne znam ni koji je ovo predmet, ali dobro. Očistila sam fioku i ni manje ni više nego sam uzela peškir da brišem prašinu jer me mrzalo da odem po krpu. Pogledajte vi ovo ogledalo koliko je musavo, ovo je stvarno sramota. Znači prašina mi se briše bukvalno na 2 dana, ali džabe kad se ja šminkam i onda se puder razleti po celoj sobi. Ova prva fioka je paklena i pola stvari u njoj je pokvareno, tako da sam sve pobacala. Da, dobro ste videli, znak rezervisano. Ne znam da li vi imate ovakvu fioku, ali to je moja omiljena fioka za uloške itd. Bacamo u pokvarenu sveću, proveravam ove dve fioke, sve čisto. To je bilo to, like za part 2.